Mirza Pandur Sarajevo, 26 godina, reče Sanja, pored mene Mirzin prijatelj. Dobrodošli ste, dobro? A, odlično. Fino, jel? Da, da. Idemo dobro da vidimo čije je o nebo. Moje si nebo, kaže. Adil. Prva pesma. I traži svoju šansu za šesti krug. Grešne mi usne, grešne mi ruke, to dobro znam. Bez reči me uvek primiš u zagrljaj. Ja tvojim glasom i sada pričam, ja tvojim dahom još uvek uzdišem. I ne znam kako povredim lako one što volim najviše. Mirza, idemo do Čajniča, Bosne i Hercegovine takođe. Dejan Dačević, Čajniče, on je u timu kod Marije Šerifović. Da. Šaban Žaulić, majku Sveti opraštam. Ovde je tata. Da. Od rođenja samo si rekla doviđenja ocu mom i otišla u drugi dom. Ja neću reći da kriva ti si, možda se s ocem slagala nisi. Ne pamtim ja, možda si s drugim sreću pronašla, možda si s drugim sreću pronašla. Marija, šta i kako treba? Ja vam rekao nešto? Mislim da jeste. Obojica improvizuju, ali meni se više sviđa improvizacija Keca. Hvala. Pandur je bolji trener. Ništa, hvala Dejane, odlazi Dejan na svoju poziciju. Ponovo Mirza Pandur iz Sarajeva. Brža pesma, u pitanju je Amadeus Band. 100%. Nije on 100% želi da prođe dalje. To zna i njegov prijatelj, da tako? Da. Simpatičan momak iz Sarajeva koji nam se predstavio, da kažemo, još jesenas i zimus, da, u kvalifikacijama, on je kao izazivač, da kažemo, krenuo ove sezone. Do juče ti si znala samo za mene. Zašto to, zašto to? A sada misliš, sa njim ti je najbolje. Htela si samo promene, da makar bile i na gore. Sve za odruke baš ništa ti ne ide. Sto posto kad si s njim ti misliš na mene. Dobre soba. Sto posto kad me vidiš uvek zaplačeš. Ma ti si s njim samo iz čiste do sebe. Sto posto voliš me, tu mrziš najviše. Dobro, lepo. Da. Je li ovo prilike njegov fak muzike? Da, tako nešto. Kakve devojke voli? Ha, evo je najljepši. 100% kad si s njim ti misliš na mene. 100% kad me vidiš uvek zaplačeš. Ma ti si s njim samo iz čiste do sebe. 100% voliš.
glas Đorđe David je dao za Mirzu. Dobro, Mirza, hvala ti. Idemo dalje, ponovo Čajniče. Rekli smo o mesto koje je blizu tromeđa između Bosne i Hercegovine, Srbije i Crne Gore. Saša Matić, ja se ne predajem. Tada kaže da je svanulo. Ne sme zora svanuti, ne sme se razdaniti, dok se ona ne vrati. Ja se ne predajem ni onda, kada mi laže potonu. Nema te sile, nema oka, što će me videti na dnu. I svoje ruke dižem samo, kada me pesma pogodi. A ja i moje srce znamo, da moja pesma to si ti. Dragan Stojković je rešio da bude fair i da da obojici glas. Trenutno od mogućih 12, 3 glasa su u igri. Ja se ne predajem ni onda, kada mi laže potonu. Nema te sile, nema oka, što će me videti na dnu. I svoje ruke dižem samo, kada me pesma pogodi. A ja i moje srce znamo, da moja pesma to si ti. Ja se ne predajem ni onda, kada mi laže potonu. Nema te sile, nema oka, što će me videti na dnu. I svoje ruke dižem samo, kada me pesma pogodi. A ja i moje srce znamo, da moja pesma to si ti. Da moja pesma to si ti. Hvala lepo! 4-4, trenutno 5-5, 6-6! Dakle, do broja 12, bravo momci, najbolji mogući rezultat za vas. Svaka čast, bili su to Mirza Pandur iz Sarajeva, pozicija 1 i Dejan Dačević iz Čajniča. Dobro večer svima. Hvala vama za ovaj početak emisije. Kao što rekoh, maksimalnih 12 glasova, kratak predah i odmah slušamo ponovo njih dvojicu u akapela izvođenju. Čućemo kojih pesama. Uživat ćemo mi još u izvođenju ova dva sjajna kandidata. Samo kratko, šta su nam pripremili, Mirza? Mario Šerifović, 11. O, ženska pesma, dobro, čućemo kako to zvuči u tom izvođenju. Dejane, za koju pesmu si se ti odlučio? Otvaram ti dušu, Sinan Cakić. Dobro, hajde, uživajmo, izvolite. Je li samo refren ili strofa? Iako nisi moja krv, moja duša si, cvet procveta buntovni. Kada zavoli, i sve će biti kopije ove ljubavi, jer te neće umeti. Sve u meni najbolje, tebi je na dar. Neko tek kad izgubi, srcem progleda, i bit ćeš uvek neko moj, moja dobra vest. 11. Hvala na ljepšu. Hvala, hvala Mirza. Dene, izvolim. Otvaram ti dušu kao knjigu staru, kao bratu i drugaru. Otvaram ti dušu kao knjigu staru, kao bratu i drugaru. I ja sam voleo, ranje sam ostao, istina je boli to, nisam te preboleo. Hvala lijepo. Dobro, iz publike se čuje bravo. Da li i žiri misli da je ovo bilo za bravo? Reći će svojim ponovnim glasanjem kad Saša za to da znak. Dakle, Mirza ili Dejan? Dobro, pre nego što glasamo, kad god je sada preglasavanje, dajte mi backstage, ne pričamo voju ništa, samo da vidimo ko je tu. Dobro. Vidimo na levoj strani, to je otac od Dačevića, je li tako? I desno je... Prijatelj. Dobro. Pazite sada, glasamo 3-4 sat. Jedinica, Mirza Pandur odlazi dalje sa 4-2.
Dakle, žiri je doneo ovu odluku, te ćemo tako Snežu i Mirzu slušati u narednom krugu takmičenja. Bravo za to. A što se tiče Dejana, Baraž, ali iz odlične pozicije odlaziš večeras u Baraž. Da, to svakako. Dobro. Ajde, prvo neka krene. Violeta, ti ćeš prva, samo da uključim panik taster ovaj. Da. Sumnjiva si mi, ajde. Zašto? Neću ja dugo, brzo ću. Ajde. Imali su podjednako grešaka i jedan i drugi što se tiče samog takmičenja. Što se tiče baraža, Mirza je bio konkretniji, čvršći i bolji, dok si se ti Dejane malo zagubio u baražu. Znam da ti pokušavaš sada da se vadiš iz svega, slobodno se opusti, smiri i znači nemoj panično da se boriš za ono. Dobar si ti pevač i ti možeš mnogo bolje. Eto, hvala. Više sam bila kratka. Dobro. Hvala lepo, doviđenja. Ali tvoja kuma Svetlana ne misli tako. Pa ja mislim apsolutno suprotno. Mislim da mi je Deki bio stabilniji u baražu, a da se naš Mirza pomučio s ovom Marijinom pesmom, da je uzeo jako visoku intonaciju. Pa to se čulo, Dušo, ali zato sam i dala prednost Dekiju. Hvala vam puno. Dobro, Ana? Pa ja sam dala prednost Mirzi zato što sam primetila da je u baražu Dejana uhvatila panika i trema i nije izgurao, meni je ubedljivije bio Mirza. U baražu? U baražu. Da, jes bilo visoko, ali je bilo bolje. A moram da kažem da sam ne znam kojim čudom i ne znam zašto glasala za obojicu u onom takmičarskom delu. Uopšte same su mi ruke otišle na ove tastere. Nijedan od vas nije uhvatio moju pažnju. Nije skrenuo pažnju na sebe. Nisam vas pa faktički ni slušala jer mi je sve bilo... Znači, po tebi misliš da su trebali da idu u baraž za kraj mjeseca? Tako je, tako je. Pa šta radi ženo? Oprosti ovog puta, sljedeći put ću povesti računa. Nešto nas je zanelo. Dobro. Nešto me, neka sila mi je povukla ruke da glasam. Dobro, Mili. To je Bog, Bog. Ja se apsolutno slažem sa Anom. Nije mi niko tu bio za šest, ali kod mene je to, taj takmičarski deo odvojen. Dobili ste šest, kako tako, nema veze. Dobro, povedite računa onda malo glasanje. Tako je. Tako je. A u baražu, jednostavno ono što sam ja pratio, Mirza, ti si se lepo zaleteo i to je, čak i nije bila loša ideja, ali jednostavno, ti si imao falš, čak kao taj jedan najbitniji ton, vidio sam, Marija se odmah iskrivila baš na taj ton, nisi ubo koji je trebao, to je bio ono čist falš, a kod jedan broj dva je sve otpevo tačno, koncentrisano i tačno, i ja sam onda morao da dam njemu prednost. Dobro, hvala. Šta kaže Boske? Broj jedan, kad je taki slučaj, dobio si moj glas. Zašto? Zato što si bio dobar, jasan, otvoren i iznenadio si me sa svojim rasponom glasa. Bez obzira, ti si sam uzeo intonaciju, to jeste malo problem. Međutim, meni si ti bio ubjedljiv. Jedino što bih ti zamerio, vodi računa oko izbora pjesama. Da. Zato je ta pažnja skliznula malo, ali ti si meni top. Što se tiče drugog kandidata, izbor je bio super pjesama, odlično si pjevao i prvu i drugu pjesmu, baraž te je koštao, zašto si kalkulisao i bilo je dosta nekih nesigurnosti koje, eto, a mislim najbolje bi bilo da vas Saša pusti obojicu. Ali ne može sad, žao mi je, ne može sad, da, izvinjavam se. Jedno pitanje, Boske. Molim. Da nije bilo baraža, kome bi dao prednost? Pa moram priznati da bi dao prednost dvojici, pošto preferiram i narodnu muziku i on mi je bio umilan i bio je razdragan, bio je onako siguran. Eto. Pa onda? Da. Đole. Ja ovako razmišljam. Pazi, Đole, uključen je ovaj panik, da znaš. Ja ovako razmišljam. U prvoj pesmi ste improvizovali oboje. Odnosno obojica. A u toj improvizaciji više si mi se dopao ti. U drugoj pesmi kandidat broj 2 je pojeo kandidata broj 1 ili je bio neuporedivo ubedljiviji i tačniji otvoreni vokali Ubi nas. A u baražu sam se odlučio za tebe, ok, taj prvi ton
kad si otišao gore, ali si shvatio si sebi da autogol, drugi si kako tako izgurao, međutim životniji si mi od kandidata broj 2, stoga sam glasao. Mislim da nije za 6 glasova bilo, malo smo se zaleteli, ali u svakom slučaju si dobar kandidat, imaš odličnu šansu u baražu, jer ti je dobra pesma. Hvala vam puno. Dobro. Maro? Dobri kandidati, mislim, dobar duel, dobre pesme, ono, jedno lepo otvaranje ove večeri, tako da kogod je prošao, zaslužio je. Dejane, mislim, ja KPM da ne treba da brinemo u baražu, samo otpevaj ovu pesmu kao i u takmičarskom tako delu je. I sve je okej. Okay. Trudit ću se, naravno. Eto ga, srećno. Sneža. Mirza, čestitam. Hvala, Sneža. Idemo dalje. Nego šta? Meni lično je kandidat broj 2 bio bolji. Ne gledam baraž, gledam ono, mislim, baraž je tu samo da dodamo, da vidimo, ali... Nešto si mi za nijansu bolje bio, ali... Pa nije samo baraž, Popoviću, nije samo... Pa ne, ne treba, ti si sam rekao da nije bilo baraža, glasao bi za dvojicu. Da, ali je baraž presudan. Zato si ga i uveo. Jer možda se desi da kandidat jedan ili dva mnogo bolje otpjeva u takmičenju, jer je navježbao i onda kad mu da, daš... Mogli smo aj sad, aj sad, on podbaci. A mogli smo i ovako da napravimo. Kad je 6-6, nema baraža mogli. I ja pitam. Odluči se za jedinicu ili za dvojku. Može i onda i ta... morate da se odlučite tako bez baraža. Ali tako jeste, ali ne, moramo da odlučimo, nismo ali, onaj Saša, na sisi pa da se odlučujemo. Realnije je da oni dobiju još jedan pritisak, još jednu šansu. Ne, naravno. I ako neko svaku pogodi ide dalje. Pa zato smo to i uradili, tako nije to problem. Slažem se, kažem, apsolutno da. Ali kažem, da nije bilo baraža, da nije bilo baraža, ali... kome bi Viki dala prednost? Ne čujem te. Pa ovo ženo, stalno se isključuje, šta je s tobom? Pa samo, ne radi mi bubica. Prodaje stanove, prodaje stanove. Ne radi mi bubica. Ja te pratim i ja vidim da ti stalno s telefonom... Pa nešto mora. Nemoj da mi prodaješ stanove i lokale ovdje dok traje emisija. Što si joj dao taj zadatak onda? Pa nisam joj, koji je zadatak? Žena revnosno obavlja svoj posao, šta da radi? Zadužio mi i rekao da nove godine moram sve da rasprodam. Jeste, ali za luks ništa mi ne prodaje, nego prodaje tamo za druge. Pa kad si digao cenu u nebesa, spusti cenu. Nije tačno. Kako ja kupim stan kod tebe kad si stvarno digao cene za 55%? Koliko je kvadrat? Evo, ja se razpredao. 750. Pa daj bre, previše. Podigo si. Šta? Previše je to. Nije previše. Do 3000. Ma previše. Evo neka ti Violeta kaže kolike su cene u Beogradu. Ma ko si je druga konkurentan? Pa šta bi si tela? Znaš kakva je druga konkurencija? Skuplja, a manje kvaliteta. Pa nema šta. Evo, ja ću se zahvaliti još jednom Mirzi i čestitati mu. Upisano je tvoje ime za 6. krug. Možeš da odeš da slaviš, a Dejan će morati malo da bude strpljiv. Ako nije problem, dobio si sve sjajne komentare. Tako da verujem da neće biti problema u baražu. Nadam se da neće. Ma naravno da neće. Hvala još jednom za sve ovo. I idemo sada na ženski takmičarski par.